Od davnina se smatra da su žene stub jedne porodice koja se drži na okupu i uspešno funkcioniše zahvaljujući njihovom požrtvovanju. Pogotovo je to slučaj unazad vekovima u seoskim sredinama širom Srbije. Mi vam predstavljamo 5 takvih žena koje su se udružile u neformalnu organizaciju pod imenom Kreativna Kuršumlija sa ciljem da promovišu i očuvaju od zaborava vrednosti predanog rada, zajedništva i očuvanja nacionalne tradicije. One su, pored stalnog rada na poljoprivrednim gazdinstvima, uspele da odvoje vreme i da sačuvaju od zaborava ručne radove onako kako su to njihove bake radile. Takođe, pažnju posvećuju spremanju sada već zaboravljenih jela koja su se nekada spremala, a i sada su veoma ukusna, ali i da se bave umetnošću i budu uspešne preduzetnice. Pa nas je sve povezala, eto, ljubav prema toj nekoj kreativnosti, prema ručnom radu, da očuvamo tu neku našu tradiciju, te neke naše stare recepte i da se družimo. Naravno. Idemo zajedno po bazarima, po raznim sajmovima. Turistička mesta, tako obilazimo često. I tu se družimo i baš nam je fino. Mi smo žene koje se bave ručnim radom i sve smo različite. Nama je bio cilj kada smo pokušavali da se spojimo i da se udružimo, da nam cilj bude to da prikažemo kako se radi kod nas, kako se radi u Kuršumliji, kako se radilo u Kuršumliji i sve je zasnovano na tradiciji i na etnu. Cilj nam je bio da prikažemo sve ono čime se žene naše bave, šta žene naše rade, još uvek rade, mada je to već pri kraju jer mladost izbega, voli da nosi, ali ne i da se bavi ovom proizvodnjom kao što mi radimo. Među njima se izdvaja naša sagovornica Biljana Lazić, majka 4 dece, koja, pored rada na seoskom gazdinstvu i uzgoja malina, uspeva da bude i uspešna preduzetnica i da stigne da sve na vreme i kvalitetno uradi zajedno sa članovima svoje porodice. Bitno je samo da se malo razbije kora, da biljka može da diše i da spremi nove isekle, nove mlade za sljedeću sezonu. Nije bilo lako, ali upornost i ljubav prema deci, prema tome što radimo za njih, jer da nije njih ne bi toliko ni radili, za njih se živi. Sad se spremaju za rod, čekamo berbu, skidamo neke mladare koje smo zaboravili i koji su ostali. I sad je ostao lakši deo posla, berba. Dok se dođe do berbe ima puno rada. Tu je navodnjavanje, freziranje, rezidba, prihrana. Ima dosta posla. Ima dovoljno vode. Zadovoljni smo kako sad izgledaju. Pa očekujemo veći prinos nego prošle godine. Biće oko 5 tona malina, ako bude vreme idealno. Toliko isto kupina. I to je otprilike dovoljno za ovu površinu. Mi smo u braku 32 godine, 32. godina. I imamo 4 djece. Ljubav postoji uvijek. Kad se sretnu dvoje ljudi koji se slože na početku, onda i posle 30 godina i još bolje funkcionišemo. Ljubav prema porodici, prema poslu koji radimo. Jer kad ljudi rade to što vole, nije ni teško. Kako bi opstali to? Kako bi opstali? Mora po neki put malo se posvađamo. Kad se ne posvađamo, znači nema ljubavi. To mora tako. Ali to se nadoknadi. I nema problem, samo nežne ruke i motikče. Biće prinosa. I tako rodili smo 4 djece. Od muža i od dece dobijam dovoljno pažnje, poštovanja i ljubavi i to mi je
velika nagrada za moj rad i moj trud, da napredujem, da idem dalje, jer je potrebno mnogo snage i volje da se radi to što mi radimo. Nekada su u selima širom Srbije odevni predmeti izrađivani ručno, tokom zimskih meseci kada nije bilo radova na njivama. Ovakvu tradiciju uspešno čuvaju žene okupljene u okviru ove neformalne organizacije u Kuršumliji. Naime, poseban deo njihovih aktivnosti čine ručni radovi koje izrađuje Mirjana Radosavljević i uspešno ih plasira na svim sajmovima turizma i drugim manifestacijama. U zimskim mesecima, kad se završe svi poslovi vezani za poljoprivredu, kada spokoj dođe uveče, mirno, žene su sedele i radile svoje ručne radove, baš ovako kao što ja sad pokušavam da prezentujem. U stvari, znači, one su radile ono što je njima bilo potrebno. Da su prale čarape, šalove, prsluke, jakne, džempere. Uglavnom, taj ručni rad se tad najviše i radio. Ja sam mnogo što videla od moje babe, pokojne babe, koja je to voljela da radi. Ona je uglavnom radila čarape i prsluke, da bi ja sve ovo drugo što sam počela da radim i radim nasledila od svoje majke. Majka je od svoje majke, ali moja majka isto i radila u topličkim motivima, nekada narodna radinost je bila. I ja sam to voljela da pratim nju kako ona radi i molila i uspela nekako da mi ona, mada sam je više smetala nego što sam joj i pomagala, i odatle su stvarali moja ljubav prema ručnom radu i prema ono što ja radim. Nadam se da je to ono što bih ja mogla da utičem na mlad svet, da ovo uzmu za ozbiljno, jer ovo je zanat koji je uvek treba. Za jedno žensko dete uvek treba, da zna sebi da na kraju krajeva ispite šal, kapu, čarapu, što je nosivo, što je korisno. Tako da, to je lepo. Radi se o unikatnim i umetničkim odevnim predmetima koji od zaborava čuvaju motive ovog kraja, odnosno motive kulturno-istorijskih spomenika koji su predstavljeni na ovim odevnim predmetima ručno izrađenim na tradicionalni način. Pa evo, to je, da kažem, nešto što sam ja, čak kad sam pokušavala da radim te mantile, tražila sam po različitim knjigama i na internetu kako je izgledao taj mantil, ne mantil nego odora ili već kako se zvalo, ono što su naše žene u srednjem veku nosile. I uglavnom sve se svodilo na tim kockama. I onda sam ja malo uključila i svoju maštu i pokušala i eto dobila ovako neke karakteristične motive. Da bi kasnije to sve to sjedinila, pa sam počela i malo da radim u jednoj boji, pa da radim fraktal, da bude potpuno šareno, pa sam čak ubacila i motive naših ovde znamenitosti, eto kao što je Đavolja varoš, pa sam onda pokušala u svom nekom stilu da prikažem motive naših crkava, to je na drugim mantilima. I tako u suštini, znači to me je povuklo, ta boja, to šarenilo boja, te kockice koje su išle na nošnjama naših žena, ali su uglavnom išle oko vrata i niz haljine ili niz to, ali ja sam eto tako sa svojom maštom pokušala da malo unesem svoga, znači ovo je na rukavima, kapa, pa dole pri dnu, ovo su isto tako neki motivi, znači isto sve što sam ja to videla na tim, i na freskama sam isto videla, i onda sam tako nešto svoje ubacila i dobila ovako ove gotove proizvode. Ovo je vuna, znači prava domaća vuna, gde sam ja nahekala kule Đavolje varoši, da to bude nešto autentično,
s našeg kraja i eto, nije isto ovo vaše. Interesantno, prepoznatljivo i da vam kažem, mislim da ovde, barem u Kuršumliji, a možda i na malo dalje, nisam videla da se još neko bavi proizvodnjom ovako ovih ručno rađenih mantila, odenih predmeta. I treća naša sagovornica uspešno se bavi poljoprivredom. Tačnije, ona uspešno uzgaja jagodičasto voće. Maline su, kako kaže, uprkos lošim vremenskim prilikama ove godine, dobro rodile, pa su uspeli da sa parcele koju obrađuju više godina dobiju solidan i kvalitetan rod. Ističe da je podneblje u ovom kraju bogom dano za proizvodnju malina, koje iz godine u godinu rađaju obilno i predstavljaju solidan porodični prihod. To je na porodičnom gazdinstvu. Nekih 10 godina se bavimo proizvodnjom malina, isključivo što je prvo zdrava voćka, drugo zbog naše dece iskreno. Pravimo sokove, tako ono što kažu 100% prirodno, znači isključivo se prska koprivom, znači tretiranje, nema neka hemikalija ili nešto što je, da kažem, opasno po zdravlje naš i naših porodica. Kao što sam rekla, najviše pravimo sok i desi se da ono kad bude i nekog viška, znači za prodaju i tako. Prinos je dobar, zadovoljni smo što je najbitnije i tako. Može li se od malina ostvariti, da kažemo, neka dodatna zarada? Pa može, naravno. Znači sve zavisi kako godina donese, da koliki je prinos, kolika je cena. Znači neke godine se desi da rodi više, znači neke godine manje i sve zavisi. Znači i od godine i od roda i tako. Ali može, znači kad rodi dobro i to kad ima dobru cenu može lepo da se zaradi. Ove godine je dobra cena maline? Dobra cena maline, dobar je i rod. Stvarno su i kvalitetne, krupne, super. Znači, ove godine baš je dobra zarada. Koliko je ovo za vas, da kažemo, težak posao ili ste vi to već navikli da radite takve poslove? Pa tako, to je već navik. Mi to radimo davno, nešto samo što se tiče maline, znači ima kupina, idemo, beremo divlje maline, kupine isto, znači sve što nam priroda, da kažemo, pruži, sve što je na dohvatu ruke. Pored ovoga, naravno, i jagode i tako. Šta sve može da se napravi od maline i od svog tog drugog voća? Šta vi sve pravite? Mi, na primjer, od maline pravimo sok, isključivo sok. Od kupine pravimo kupinovo vino domaće, isto sok. Znači ovo, pošto nije prskano zbog dece i toga, jer znamo da je sigurno zdravo. Kolače, naravno i za kolače se koriste, tako. Vi planirate i dalje da radite ove maline? Naravno i dalje, vidjet ćemo, znači nešto imamo u planu i da proširimo proizvodnju, tako da to je sad znači u planu, pa nadam se da će to i da se ostvari. Oko malina ima i dosta posla, je tako? Ima posla, znači tokom cijele godine skoro ima posla. Znači od kopanja, rezanja, vezivanja, naravno i branja i posle isto ide, znači procedura da se reže stara nova, da se vezuje, prskanje, da prezimi zimu, da se zaštiti i tako. Ti pesticidi, kako već za zaštitu bilja što ide zimi, da se zaštite od hladnoće i toga. U ovom kraju inače malina, kupina, to jagodičasto voće se gaji, da kažemo, na nekim velikim površinama, tako? Ba, gaji se, da. Ima ljudi, na primjer, mi nismo nešto na nekim velikim površinama, nemamo baš kao što ljudi imaju mnogo više, stvarno. Ali ovo je za naše potrebe fenomenalno, znači zadovoljni smo. To neko proširenje planirate uskoro? Uskoro, naravno. Već od jeseni bi trebalo da krenemo, to je za nekih 2-3 meseca. Da krenemo sa novim zasadima. Ovo ne bira vreme, znači kako stiže mora da se bere, da li je sunce plus 40, da li pada kiša, hladno, znači to stvarno ne bira vreme. Da li tu možda se uklopi, vi ste sad u Opancima, a pre toga ste bili u Štikli? Pa može sve da se uklopi, sve se može kad se hoće, kako se ono kaže. Sve se može kad se hoće, ko ima volju, želju, ljubav prema tako tim, da kažem, prema prirodi, prema biljkama, može sve, znači nema šta ne može. Dakle, ovo nije isključivo muški posao? Nije, možda je čak i više ženski nego muški. Žene ga više rade i možda sa većom voljom. I su žene možda i vrednije? Pa ja mislim da jesu. Po mojem ličnom mišljenju mislim da jesu, stvarno, jer su žene na sve spremne. Da li ste vi i vaše prijateljice koje ste okupljene u tom udruženju upravo te
te žene koje spajaju i štiklu i opanak? Znači od štikle do opanka sve. Znači baš bukvalno sve. Inače, većina naših sagovornica su i veoma dobre kuvarice, pa su u okviru udruženja formirali i sekciju koja se bavi gastronomijom. Naime, dve naše domaćice na svim manifestacijama prezentuju specijalitete ovog kraja koje su naučile da spremaju od svojih baka i uvek naiđu na pohvale brojnih posetilaca manifestacija koje obilaze širom Srbije. Radi se o tradicionalnim jelima koje se spremaju brzo, a sa druge strane su veoma ukusna. Evo, pošto sam upravo došla iz Malina, znači došla sam da vam pripremim pitu po receptu moje bake, znači koje koristi se taj recept od davnina. Tu je materijal koji mi je potreban, znači ide brašno, malo soli i malo mlake vode, znači ja to sve stavim otprilike, ništa nešto u nekim merama. I imamo ovde fil koje je pripremljeno malo unapred, ima sira, malo zelje, taze ubrano i može da se stavi malo kisele voda, ne mora, sve zavisi po potrebi kako ko voli. Sad ću ja da vam ovako pokažem kako to su radile nekad naše bake, majke, evo sad nastavila sam i ja tu tradiciju. Znači sve po potrebi, ništa nešto po nekim merama. Znači ne stavlja se ni kvasac ni ništa. Kore su mnogo lepše kad nema kvasa, da ne budu mnogo debeli i tako to. Postepeno se dodaje voda. Nekih 5 minuta samo da se zamesi testo. Posle bi testo trebalo da, znači kad se napravi kolač koji se premaže uljem i trebalo bi da stoji nekih pola sata. Ovako oblikovano testo premažemo uljem i to bi trebalo da stoji nekih pola sata. Najbolje bi bilo da testo odmiruje i onda bi posle bude bolje za razvlačenje, lakše se razvlači. Sad ću da vam pokažem kako to ide ovako postupno. Znači može oklagijom, može rukom, bake su nekad ovako znači to radile. Uopšte možda nisu ni koristile oklagiju i to, ali ja ću evo, pošto ovako malo lakše će da mi bude sa oklagijom. Ovako malo se razvuče na ruku, čisto da se pomogne kori da se lakše razvlači. Može se doda malo kisele vode, ne mora, mleka, šta ko ima. Ovako lepo rasporedi se svud po kori. Uzmemo ovako, pošto je to stavljeno po pitanju, krenu ovako. Može ovi krajevi, pošto su oni manje filovani, to se ovako pokida. I onda krenu ovako. Ovako pripremljenu koru, znači nafilovanu, stavljamo u tepsiju, prethodno namazanu naravno uljem. I tako postupak se nastavlja sve dok se ne napuni tepsija i ide u rernu za pečenje. Naš cilj je bio da se svi jednostavno okupimo i da stvorimo jedan novi vid nečeg kreativnog i nečeg lepog u našem gradu. Zato što za naš grad opet treba nekako da se pokrenu i mladi i stari i taj sklop i mladih i starih u našem tom nekom udruženju su stvarno pokazali lepe rezultate. Moj cilj je da jednostavno približim umetnost svim mladima, kako i mladima, tako i starima, da jednostavno taj savremeni deo se negde prelije isto i sa kulturom, a jednostavno da to bude nešto i savremeno, da može da se u toj umetnosti vidi neka i lepota.
Za vanilice uglavnom su nam potrebni sastojci koje imamo kod kuće. To je domaća svinjska mast, nekih 200 do 250 grama, otprilike, nekad merimo, nekad ne. Dodamo 6 kašika šećera, 1 jaje, i sad to fino promešamo i povežemo. I brašno. To je otprilike nekih 500 do 600 grama. Vidjet ćete sami, potrebno je da testo krene da se odvaja lepo od zida. Malo ćemo prvo najpre ovako kašikom. Smesa ne treba da bude ni tvrda ni meka. Pa evo, ono se relativno brzo poveže testo. Potrebno je, evo, vidjeti sami da je već gotovo. Da uspevaju da usklade uspešno bavljenje poljoprivredom i da budu uspešne preduzetnice, govori nam naša sagovornica sa početka ove priče, Biljana Lazić, koja se, pored poljoprivrede, bavi izradom prirodne kozmetike. Ona je uspela da predanim radom i umešnom promocijom preko, pre svega, društvenih mreža, plasira svoje prirodne kreme i meleme brojnim kupcima. Radi se o proizvodima koji su naišli na dobar odjek, jer su prirodni i kvalitetni preparati koje ova žena kao uspešna preduzetnica plasira širom Srbije. Pa od uvek se bavimo uz mamu, u baku, uvek smo koristili domaći sapun, meleme protiv pekotina, ujeda i vremenom smo to samo usavršavali. Sapuni su od kozjeg mleka, od našeg bilja livatskog i domaćeg koje gajimo. Tu su lavanda, propolis, kamilica. Sapuni su odlični za kožu, možu i bebe da koriste. Za celokupnu negu kože. Deluju kao antiseptik, hrane kožu, hidriraju, čuvaju. Za svačiju kožu može da se napravi odlična krema. Ovde imamo mešavinu ulja, to smo pripremili. Sad ćemo da ubacimo malo, to je macerat od istog biljaka. To je lavandin. Ovde je mešavina. Pegla bore. Pegla kožu, čisti. Dodat ćemo 2-3 kapi propolisa. Inače, ona može da se koristi kao labelo, štiti od vetra. Promučkat ćemo, pošto smo mi sad trenutno u prirodi. Pre tih krema, normalno ja preporučujem moje sapunčiće. Lavanda. Inače biljke osušim sa meljem, sa koprivom, kurkumom i obavezno dodatak kozjeg mleka. Vrlo su traženi. Imam svoje potrošače. Svi se vraćaju prirodnoj kozmetici koja menja kompletnu skupu kozmetiku. Sve ove žene, okupljene u okviru neformalne organizacije Kreativna Kuršumlija, sa ponosom ističu da uspevaju da očuvaju prave vrednosti koje pokušavaju da prenesu kako članovima svojih porodica, tako i brojnim posetiocima manifestacija na kojima nastupaju.
Ističu da su otvorene za nove članice koje mogu da im pristupe i svojim veštinama, znanjem i umešnošću mogu da obogate ponudu ovog udruženja koje se trudi da promoviše prave vrednosti koje treba da budu sačuvane od zaborava, a čine kulturno i nacionalno blago naše zemlje.